To je dosta ozbiljna situacija i to je, kako bi rekao, desit će se čudo, zato što će dobiti naši obe utakmice, i to je 6 bodova, i ovo sa Hrvatskom, i posle do kraja će sve da dobiju. Ne znam koliko ima sad, ne prati spor, ne razumem se, ali sam gledao u kartama. Dobijaju sve do kraja i odlaze dalje, znači na prvenstvo i u baraži ovo, i odlaze dalje, tako da će se desiti čudo i proradit će fudbalska magija, mada malo izgleda nemoguće, ali uglavnom kad se to desi, onda ljudi kažu da sam pogodio.